Kako se ti zoveš, dečače? Mladen. A? Mladen. Mladen se ti zoveš? Jesi ti dobar? Dobar si? Jesi naučio neku pesmicu? Pa ja bih želeo da čujem. I? Pa gledaj Deda Mraza, ne sedi Deda Mraza! Evo Deda Mraze, sedite, vi idete s dalekog puta. On kada nije dobar. A ovaj bata će da sedne kod tebe u krilo, jel može? A? Jo, Deda Mraza, šta imaš u taj grad? Pa nemam, za dobru decu imam paketiće. Sedi kod Deda Mraza i vidi koliki on džak ima velik. Sedi, slobodno. Evo Deda Mraze, jel bi ti uzao ovog batu da sedi malo kod tebe i da popričate malo? Pa može da popričam, ali ako kažu mama i tata da je on bio dobar. Pa bio je dobar. Znači, pa šta si se zbunio? Bio je dobar. Luna dođe, mama će pocepa što je džak, za tebe nema ništa, nisi bila dobra. Naučio je neku pesmicu i naučio je da postavlja stol i sluša nas. Ja, bravo, za mama. Kak je on sladak i dobar je. Jel bi ljubio malo tog Deda Mraza? Jel bi ga poljubio malo? Brate, pa recite mu nešto, pričaj mu nešto. Kako misliš da ti da poklone? Kako ti se zove kuca, kako ti se zove maca, sve mu pričaj. Ona mi se zove Luna. Kako se zove ona? Luna. Luna se ona zove. A imaš nekog drugog kućnog ljubimca? Imam i Natana, imam i... Koga imaš? Natana. Matana imaš. Jer on u Turunjan. I još? Pa te slušaju te živote. Imaš i Maru. Slušaju. I Manice liči imaš, jel tako? Ajde odrecituj sad još nešto i pa da vidiš dedome će da ti da neki poklon ili neće. Ako nećeš ništa da recituješ, ajde bar one reklame za lekove, one Zdravko Kerbić. Kako bi? Da uzela su me moje. Šta imaš ti bu... Ovaj mi dečko ima buve, ljudi. Juuu, pa šta vi radite to njemu kad on ima buve? Deda Mraze, jesi ti mislio da je dete koje ima buve? Ovo nema ni da sebi. Ajde ti da recite da pišete da nazvanu reklamu, kako beš ide? Kašalj. Pa kako to ne čujem ništa, bre? Kako će Deda Mraza čuje? I kako da? I kašalj i gotovo. Kako beš? Da To ti pomogli. A on se toliko uplaši ljudi. Plaši Deda Mraza. Jesi ti plašiš Deda Mraza? Ne plaši se ono Deda Mraza. Deda Mraza voli. On jedva čekao da mu Deda Mraz dođe, sad se zbunio. Uzete da napašite ovo dete da nema više buve. Ne kurkamo se ti ovo. Samo kod Lize. Kako beše? Petliću, pevaču. A ti spevaj ovo. A ja bi volio ovu pesmicu Razbole se lisica, ako bi on to znao. Jel znaš? Razbole se lisica, slušite se. To ti se Ajde, kukrana. treba da dobijemo pomoć. Pa ovo ne zna ljudi pesmice, ja Mladine, recite nešto će da ide Deda Mraz. Ja moram na drugu stranu. Ajde, razbole se lisica. Ima deca koja znaju da pričaju pesmice. Lečili nekoliko dana, ali nežena sve je jače teže, zato da ti draga, To se jako recito. da ti draga nađem lek, preći ću tu Vlastite ti i odvažno preplivati Ona čeka da dobije pozitiv. plavih mora, krupne suze, Ne počnemo dole. krila, kad bi Pa je zdrava to kurvinu na ovo. guški pojela,
Pa je uvijek statusa i vrati. Bravo, bravo. Pa ne znam, mora da vidim još malo. Ajde, ne može da je sad da rade više. Ne mogu da mu dam poklone, ja ću da dam drugoj djeci, nije ovo. Daj mu bar jedan, tako da ću da vidimo, možda zna nešto bolje. Moram njim da pitam moje izvace napolje, da li da mu dam poklon, da mu ne dam. Kako je da ti vi počuli kola da svira? Pa naše su kočije moderne samo. Dobro, idem da pitam Irvase pa ću da dođem poslem da mu dam poklon. Pa nemoj da ga pustaš Mladene da ide. Kaži mu, ja ti ne dam Da da ti ide. to nešto da ti ne dam. A daj mu da vrati bar jedan Ja poklon. posla, a nije naučio nikakvu pesmicu. Drugi, neke sljedeće godine. A rako malo. Kako ne znaš? Ne daj mu ti da vrati ga. Brate, ne daj mu da ode, idi ga zove. Idemo da ga jurimo. Stani, Deda Mraze. Stani. A nije to pardon ovo što on radi. Stani, Deda Mraze. Dobar sam ja, daj mi taj džak ovamo. Ipak sam se ja. Irva ti su rekli da ti da poklon, jel tako? Evo i Ajde da mu Basan dam je došao. poklon, evo. Izvolite. Kako se kaže? Hvala. Da ja ću da ti pomognem. Jo, ne znam ovo kako će da izvučem ovo. Evo ja ću Deda Mraze da ti pomognem. Ima još nešto veliko. Ne, to ima veliko bit. Opa sam ta torba Deda Mraze, taj čak. Jao. A stil da nadobalje da mi zvak jedno pežeš pesmicu. Znaš? Može? Može. Evo izvoli. Samo da ti znate i Neka poklon se pa će da poljubimo ti i pa tako jednu godinu. Izvoli. E tako je, mogu sad da idem? Evo da damo Deda Mrazu njegov džak, da napuni pa da nosi malo i drugoj A deci. nismo ga ponudili ništa da popije, da pojede. Pa ne jede da mraz mrzi. Pa ima još decu. Dobro, ajde, čao, moram da idem sada. Ćao Deda Mrazu, dođi nam Vrati vrati me sljedeće vrati godine. ga mašimo. Vidi kako će dide, će dide, šta će da radi. Ajde da vidimo Deda. A bolje. Deda Mraz. Zdravo Deda Mraze, laku noć, srećna nova godina.